Sad je čovjek ono dete kad upisuje u vrtić mora se raspita šta je, kako je, kar veća i gdje. Drugačije okreni, ej. Ne, okreni je. Tačo. Okreni drugačije. Braćo Srbi, sve sve Srki ne pomaže Bog. Bog ti Bog! Eto, upravo s tehničkim problemima, i sad se čujemo. Možda zato što nas ima manje nego što je bilo prethodnih godina. Jer, čujemo. Braće i sestre, ovde su sa nama i ljudi sa Kosova i Metohije. U nama... Moje braće i moji saborci, mnogi su sa Kosova i Metohije i njihovi roditelji dan danas žive dole. Već dugo imamo informacije šta se dešava na Kosova i Metohije iz prve ruke. Ono što ne možete čuti od srpske liste, ono što ne možete čuti od albanskih medija, ono što ne možete čuti iz međunarodne zajednice, ali i ono što ne možete čuti sa RTS-a, Pinka i N1. Došli smo u situaciju da ponovo moramo da razmišljamo kako će proći naš narod koji treba da živi na Kosovu i Metohiji. Da li ćemo doživjeti sudbinu Republike Srpske Krajine? Prošle godine, pre godinu i nešto dana, ovde sa Bine sam govorio da je režim Aleksandra Vučića i njegov pregovarački tim odgovoran što od 2014. godine do 2023. godine je ostao od 160.000 Srba na Kosovu i Metohiji. Za samo godinu dana, zbog nastavka pregovora pod francusko-nemačkim planom ili okvirnim sporazumom, pitanje je da li trebamo imati 80.000 Srba na Kosovu i Metohiji. Recite mi šta je to ako nije egzodus? Da li ćemo čuti plač ili smeh dece iz osnovne škole sa severa ili juga Kosova? Ili će se čuti glasna tišina, kao što se čuje u Beogradu ovih dana. Ovde su bitne vranaške svinjarije. Ovde su bitni izbori. Ali niko ne razmišlja sa visokih pozicija da li će naš narod ostati i opstati na Kosovu i Metohiji. I šta je sa našim nacionalnim interesima? A šta drugo, brate, može da bude nego izdaja? Sve što smo pregovarali od 2000. godine do danas, što nije pod okriljem rezolucije 24 Ujedinjenih nacija, je izdaja. I ono što smo pričali pre godinu dana, odavde, kad su nas pohapsili, izmislili jednu, drugu, treću pušku, ne znam ni šta će više da izmisle, nego danas su videli da je cenzura bila velika, da je svest naroda mala, pa nisu imali potrebe da izmišljaju. Šta će drugo da izmisle, braće i sestre? Koji će opravdanje da bude za to što su i oni vikali ovaj slogan na koji se svi pozivamo kao nacija, nema predaje?
pa su sve predali što se od njih tražilo. A mnogi koji su bili protiv toga su se nažalost njima prodali u prethodnom periodu. E za nas, braće i sestre, i dalje nema predaje. I za vas koji ste došli ovde večeras. Što ne možemo reći za one do kojih je došla ova informacija će biti skupa. Ali nikad veća cenzura nije bila. Ja sam ubeđen da ni 100.000 ljudi nije dobilo informaciju da će večeras biti skupa. Nemamo više Facebook stranice. Cenzurisali smo na YouTube-u. Postoje jedino Telegram. Ali opet za nas nema predaje. Mi smo ovde večeras. I ovo neće biti poslednji put da izađemo. Znate, mnogo volim kada slušam ove pametne tastature ratnike pa da se optužem. Kleveću za jednu ili drugu stvar. A najsmešnije ima ono kad kažu trošite energiju. Pa koju energiju, gospodo? Recite mi poslednji godinu dana gde ste vi videli energiju po pitanju Kosova i Metohije? Gde se neko oglasio? Jesu, saopštenjima. Svi koji ste pisali saopštenja, slobodno ponesite u toalet ta saopštenja. Jer njihov efekt ne može da bude veći. Mi smo došli ovde da se obratimo u ime onih ljudi koji ne znaju šta će sutra jesti i kako će osvanuti i gde će osvanuti, da će im biti zapaljena kuća, ko će ih napasti. U ime onih ljudi koje država izdala. Mi smo došli ovde zato što ih mi nismo izdali. Nama je, braće i sestre, neophodna, hitna, duhovna mobilizacija. A što se tiče tog, znate koga si pomenuo malo pre, taj koji je sva pleća srpske diplomatije stavio na svoje leđe, taj neko ko se pozivao na onaj slogan nema predaje, ko nam je rekao da KM neće da nestane. Taj što je probao sve što je moglo da se proda, sa njim nema razgovora. Svako ko sa njim razgovara, podržava izdaju, njoj izdaju. Mnogo je bilo državnika u našoj istoriji, primer despota Stefana Lazarevića, koji su se u nekom trenutku okrenuli. Ali dok pregovaraš, dok je briselski sporazum na snazi, dok je Ana Brnabić na mesto premijera, dok ne pošalje Kulabe da brane sveto Kosovo i Metohiju, s tobom nemamo šta da razgovaramo jer si izdajni, a to dam si lopo. Ja nisam ekspert, znate. I to ne mogu da znam. To ne mogu da znam. Nema potrebe, budete eksperti da bi znali. Može kao Cesar Arnatović ugrade par miliona pa da vrati 1 milion. Lopov ćeš ostati do kraja života. Ali imaš šansu da ne budeš izdajni. U nekom novom periodu kada se neke nove geostrateške pozicije budu rešavale u svetu. Ali tu zavisimo od braće Rusa. Zato, braćo i sestre, smo izdali ovu zastavu sa Z. Zato smo i poneli ovaj transparent vaše sveto vladike njegov. Iskobaro svako vraće sveće bolje za pravostanje i očuvanje sveta protiv ovog globalizma. Prošle godine su nas molio Srbine da šta god da se desi, a znao smo da ćemo biti pohapšeni, napravimo šetnju za 24. februara. Jer znam da će svi ruski mediji to da prenesu, kao što će preneti i ovo večera. Koji vas molim da prenesete svima. Mi bez Rusa nećemo osloboditi naše Kosovo i Metohiju, jer znate ko od njima pomaže. Ali neće ni Rusi to uraditi, jer zna. I nama je potrebna hitna, duhovna, a onda potrebna mobilizacija. Da, to je, a to je vreće. Ja bih zamolio brata Marka Radulovića da dođe. Ovo je jedan od najvećih viteza koga sam ja upoznao.
koji je vojevao sve ratove 90. godina. Da brani državu i Kosovo i Metohiju i sve nas, ali to su
institucije koje fabrikuju krivična dela, koja stavljaju u pritvorove časne ljude, koje hapse zbog lažnog ugrožavanja sigurnosti, lažnog širenja panike i koji hapse za svaku reč ljudi koji čuvaju Ustav Srbije, teritorijalni integritet, fizički integritet, koji brane svetu zemlju i brane decu. Jel to najveće krivično delo u Srbiji? Došli smo u situaciju koju sam najavljivala, da će politika, a to jeste politika, naša politika je Ustav Republike Srbije, biti proglašavana za krivično delo. A krivična dela koja oni rade će biti politika. Briselski sporazum će biti politički. Ustavni sud će reći da, to je tako. Mi smo papišari jer mi nemamo institucije i aman bre više, probudimo se. Institucije smo papišari. Ja bih to raščerali za pola sata.
i državni aparat koji se pustio da rade ono što rade. To su pokušali da urade, ne znam ni šta su pokušali da urade. A dobro, držali su junaški govor te večeri. A da se ne vezujemo za to, to je još jedan Vulinov spin. Kao i Jovanjica, tako? A da ne idemo opet u krajnost, ovde smo došli po Kosovo i Metohije, a ne možemo da optužimo izdaju. Moram da vam kažem da je preko 60 Srba trenutno u zatvoru u Prištini. Oni robijaju zato što su branili Ustav Republike Srbije i naše nacionalne interese i svoje porodice na Kosovo i Metohiji. Zbog toga je moj brat Dejan Zlatanović bio u pritvoru. Zbog toga je moj brat Igor Tankotić 11 meseci bio u pritvoru. Zbog toga je moj brat Dejan Bobaček još uvek u pritvoru. Ljude u Prištinu je odveo režim Aljbina Kurtija. Nas je na Flisu i u centralni zatvor odveo režim Aleksandra Vučića. Ali vam moram poručiti svima, i Aljbinu Kurtiju koji me pominjao letos, i Aleksandru Vučiću, koji me više puta pominjao. Za nas nema predaje i nema prodaje! Ne damo Kosovo! To je institucija čiji smo svi članovi. Institucija koja je stara 8 vekova, zbog kojeg smo mi na ovim prostorima ostali ovo što jesmo, Srbi. Ta institucija je Srpska pravoslavna crkva. Biti episkop nije samo privilegija, nego i obaveza. Mi tražimo da se budi svest ovog naroda. Kada je bio onaj Eurofrajd, kada su ga tražili, kada se najavljivalo 70.000 bolesnika da nam dođu na ulice Beograda, napravili smo litije. I nismo mogli da dođemo, znači je krsne hodove, do 5.000 ljudi, do trenutka kada je vladika Nikanor iskočio i rekao, Bogu hvala to što je izjavio. To je skočeno na 30.000 ljudi. Onda je Srpska pravoslavna crkva pokazala snagu i na poslednjoj litiji je bilo 100.000 ljudi, jer su sveštenici doveli parohijane. Mnogi su mi prišli i uhvatili me za ruku i rekli, deco, hvala vam, da vas nije bilo, ovi naši episkopi ne bi reagovali. Ja vas molim, bez da kritikujem, da ne branite svešteljicima da povedu litije. I mi jesmo došli ovde da bi danas tražili litije od Subotice do Gračanice svake nedelje i svaki dan u Lebane. Jer nama svetinje, braćo i sestre, na Kosovo i Kosovo, sve institucije su pokazane. Kad će napasti na Srpsku pravoslavnu crkvu? Već nisu pričali da će napasti. Već nisu rekli da je teroristička organizacija. Mi ćemo iz centralne Srbije, Bosne i Hercegovine, Bosne naše, Srpske Bosne, Crne Gore, napuniti monaštvo, te manastire. Zato što mnogi koji se za monaše žele da odu na Kosovo i Metohiju, Bogu hvala. Ali za koga? Za ljude odavde i centralne Srbije koji će ići na ekskurzije? Mi očekujemo od Srpske pravoslavne crkve da brani srpske nacionalne interese i naš narod na Kosovo i Metohiji. I da zajedno sa nama napravili priče stvari. Politika prema Bosne i Metohije državnih organa, kogod je na vlasti, bude ozbiljnija i odgovornija, a ne izdajnija. Zato ćemo sada krenuti, samo ću još nešto zamoliti. Za sve ovo imam blagoslov iz Rusije. Otac Dimitri, koji je glavni sveštenik SPO-a, nas je darovao sa ovom zastavom. Resim. Ovo je zastava Hrista Spasitelja, koja je najzastupljenija na frontu. Osveštena iz Donbasa. Ovo je koja ruska pravoslavna crkva se osveštena učila na frontu. Teško da možemo vidjeti više petokrake tamo. Najviše se nose ove zastave. I ponavljamo još jedno. Danas je 24. februara. Druga godina od
specijalne vojne intervencije kada je Ruska federacija stala u odbranu svog naroda i svojih vekovnih teritorija. Prošle godine su nas pohapsili, jedan od razloga da se ne bi održala prva godišnjica. Ove godine nas ima manje, pa ćemo opet poslati sliku u svet da se u Beogradu i pozdravila druga godišnjica SVO-a. Mi bez Rusa nećemo osloboditi Kosovo, a neće ni Rusi ne zna. Živela Srbija, živela Rusija! Thank you.
izbori i danas one. Zbog slobode i zbog slavi Nemanjića, Omilića, Petrovića i zbog slave Gacarice, Sudenice, Avanice, nek se srpski barjak nije, srpski rode, po slobode, izbog slavnih Nemanjića, Omilića, Petrovića, izbog slavne Gračanice, Studenice, Avanice, nek se srpski barjak vije, od Prizrena do Ljubije. Gračanica, sa u sjaju,
Za uvek.
Rusija, Rusija, ne treba nam Unija. Zrusajmo, braći, još jednom. Srbija, Rusija, ne treba nam Unija. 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 Šiptaru, izdao si Srbiju, Vučiću, Šiptaru, izdao si Srbiju, Vučiću, Šiptaru, izdao si Srbiju. Ne damo Kosovo, ne damo Kosovo, ne damo Kosovo, ne damo Kosovo. Ne damo Kosovo, ne damo Kosovo, ne damo Kosovo. Ceo Kosme, ceo Kosme, ceo Srbije, nema prodaje. Ceo Kosme, ceo Kosme, ceo Srbije, nema prodaje. Nema prodaje. Ceo Kosme, ceo Kosme, ceo Srbije, nema prodaje, nema prodaje. Ceo Kosme, ceo Kosme, ceo Srbije, nema prodaje. Dobro smo. Kosovo, Srbija, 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 Kosovo, Srbija. Yeah.
srce Srbije, srce Srbije. Kosovo je srce Srbije, srce Srbije, srce Srbije. Kosovo je srce Srbije, srce Srbije, srce Srbije. Vučiću, Šiptaru, izdao si Srbiju. Vučiću, Šiptaru, izdao si Srbiju. Ponovit ću to opet jedno.
smo došli ovde da vam držimo lekcije. Nemamo na to pravo. Ali vas molimo da zajedno pokušamo kao crkva Božija, a i mi smo crkva Božija, da učinimo ono što je do nas. Blagoslovite litije od Subotičke Gračanice. Svako dobro. Nas, prvo sebe, a sve nas, da je jedna činjenica neupitna, a to je da ćemo za 50 do 100 godina svi mi, zajedno sa našim sveštenstvom, vladikama i patrijarhom, doći Bogu pred istinom, doći pred naše pretke, pred našeg cara, svetog cara Lazara, Miloša Obrenovića, Marka Miljanova, vladike Nikolaja, oca Justina, i pitaće nas, dok je propadao srpski narod na Kosovu i Metohiji, dok je propadao i ovde u centralnoj Srbiji, evo, majci sa troje dece oduzimaju i samo zato što je siromašna i pravoslavna, pitaće nas, gde smo bili, da li smo čutali, da li smo se Bogu molili, da li smo bili bolji, da li smo zavapili, Bože, spasi nas. Nismo. I očisti nas od grehe. I zato molim naše pastire, vuci su ušli u stado, pastiri, časni oci. Vuci su ušli koju ovce, časni oci. Koju i piju krv, časni oci. Bogo vas molim, časni oci. Evo ja grešam prvi. Toliko grešam da kad biste ne kamenom, nego Himalajima gađali na mene, bilo bi malo. Tako grešam vas, molim, časni otci, vuci su ošli među vašim ovcama, budite pastiri, jer će vas Gospod Isus Hrist pitati jednog dana 100%. Gde ste bili kad su vuci ušli među vaše ovce? Zato vas preklinjem kao najveći grešnik, i ako je to gordost, izvinite, kao grešnik. Skrušeno vas molim, časni otci, budite uz narod kao pastiri, zato nam trebaju litije. Ne samo da bi spasili Kosovu i Metohiju i srpski narod, nego da bi spasili sve nas, da bismo mi bili bolji, bogougodniji, da bismo imali bogougodniju vlast. I da bismo svi mi bili dostojni ovci vas, pastira. Ne zaboravite, i s time ću završiti. Svi ćemo doći pred Gospodom. I svi, i svakog od nas, Gospod će pitati, gde ste bili kad sam bio pored vas? Mi ćemo ga pitati, pa kad si bio, Gospode, pored nas? A on će kao u Bibliji, kad je bio među nama pre 2000 godina, reći, bio sam tamo gde je bio prognan, bio sam tamo gde je bio onaj koji je zgažen zbog radi mene. I ako ste ga tada pomilovali i pomogli, tada ste pomilovali i mene i pomogli meni. Tada ste mi rekli, ti si naš Gospod. Tada će i reći Gospod Isus Hrist svima nama, ili uđite u carstvo rajsko, ili ćete završiti u ad. Jel vam je tamo mesto? I na kraju, ajde svi mi, Oče naš, da kažemo, Oče naš, koji si na nebesima, nek se sveti ime tvoje, neka dođe carstvo tvoje, i neka bude volja tvoja i na zemlji kao što i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas. I oprosti nam dugove naše.
kao što mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no zakoni od Bog, jer Tvoje carstvo, sila i slava, u vek vekova, amin. Neka bude samo Tvoja volja, Bože. Nema predaje! Nema, amin.